Neki sa srećom svima vama ova nova kancelarija. Evo, ja mislim da smo 6 meseci bili bez krova nad glavom u Rakovici. Ispalo je fenomenalno da smo dobili do sad najbolji prostor, odnosno da smo pronašli do sad najbolji prostor za ovih 6 godina koliko smo, eto, postojimo kao odbor na Rakovici. Ja mislim da je ova kancelarija, ovaj prostor, najadekvatniji, na najboljoj lokaciji, najveći prostor koji smo imali. I neka je sa srećom i neka bude jedna nova etapa u našem radu. Hvala. Ja bih morao da vas, znači, pozovem sada, da, pošto imamo sad gde da se sastajamo, znamo da je presudna stvar kancelarija iz koje može da se upravlja aktivnostima, da se svi pokrenemo i da se maksimalno aktiviramo. Ja vas ne zovem, znači, na neki politički angažman, ja vas zovem da se aktivirate u jednoj buni, u jednoj ozbiljnoj pobuni i borbi, ne političkoj borbi, nego borbi za sopstvenu egzistenciju. Jer jedino što stoji između propasti u kojoj mi nezaustavljivo srljamo i odbrane naših porodica, naših života, naše države, to ste vi. To nismo Boško Obradović, Srđan Nogo, narodni poslanici Dveri, nego vi. Znači, mi smo već stari, ali mi to sami ne možemo da iznesemo. Od vas, ljudi, zavisi šta će biti sa vama. Znači, uzmite vaše živote u vaše ruke. I ne u politički angažman, nego bre u jednu pravu narodnu bunu. To nama treba, jedna pobuna. Kako izgleda politički aktivizam? Zamislite kao da smo okupirani Srbiji, kao naši dedovi, pradedovi. Dižemo ustanak. E to mi treba danas da radimo. Ajmo da dignemo jedan ustanak. Pa nema druge. Nema druge. A kako se diže ustanak? Moramo da se obilazimo, moramo da se sabiramo, moramo da se pripremamo, da se vežbamo, da se treniramo i da krećemo da izvadimo akcije. Prve su akcije gerilskog tipa. Znači udariš i bežiš. A onda sve jače i jače izlažiš na crtu dok ne budeš u stanju da razvučeš na liniju fronta. Ajmo, znači, već sutra, preksutra, kad je rekao vlada, ne jedan štand, 2 štanda na Rakovici. Na Vidikovačkoj pijaci je evo standardno, zato što je jedno verovatno najjača pijaca u gradu, ali da vidimo još neku lokaciju, ili Miljakovac, ili Petlovo Brdo, u dogovoru, znači, sa ljudima ćemo večeras da odlučimo, ali vas molim da isti ovaj broj ljudi bude i na toj pijaci. Takođe, zamolio bih Vlado i Kristina, znači, ako nemamo, da oštampamo sada pristupnice, da svi odavde ponesete bar po jednu pristupnicu i da učlanite jednog čoveka u svom okruženju. Znači, inspirisani večeras našim sabranjem i našim druženjem. Sigurno znate nekog dobrog čoveka, Srbina, patriotu, neko ko ne da na svoju porodicu, neko ko želi da mu dete ide u normalnu školu, neko ko želi da ima gde da radi sutra, koji ne želi da živi u kraju narkodilera, koji ne želi da Srbija prizna Kosovo i Metohiju, koji ne želi da sutra završi u NATO paktu. E, takvog čoveka da posjedite kod njega kući i da ga učlanite. I sledeći sastanak utorak, radnog karaktera opštinskog odbora Dveri Rakovica, svi ste pozvani, svi ste dobrodošli, ja bih volao da nas bude još više. Znači da dođu i ljudi koji večeras nisu mogli da budu sa nama, veliki broj lica koja znam iz mojih ranijih poseta Rakovici i ranijih učešća na akcijama, vidim da nisu večeras mogli da budu. Znači da se u većem broju sakupimo i da dogovaramo šta ćemo da radimo u narednih 7 dana. A sada ponavljam, ja ću doći u subotu, imat ćemo, ako Bog da, 2 štanda. Znači, Vidikovačka pijaca i vidjet ćemo još jedan, Vlade i Kole i Peđa neka odluče, gde bi mogao da bude taj štan i da krenemo da radimo. Ja ne mogu više ništa drugo da vam poručim večeras, nije vreme ni za politiku ni za velike govore. Politiku i velike govore upalite sledeće nedelje na Narodnu skupštinu. Pa ćete gledati, evo meni ističe kazna, ja sam od četvrtka u sanat. Pa možete da vidite. Ali sada, samo da vidimo, jesmo li mi prelomili u našim glavama. Ali tu ne treba, mislim, pogledajte ljude oko sebe. I onda sad zamislite, da li vi zaista verujete? Znači, morate da budete uvereni. Nije ovde samo Vučić, Aleksandar Vučić je produkt tog sistema. On čovjek ima zadatak da prizna nezavisno Kosovo u ovoj godini. Da u naredne 2 godine Srbiju uvete u NATO. Vaša deca, evo imamo ovde jednu devojčicu, kako izgleda škola u kojoj ona ide? Potpuno devastirano obrazovanje, sistem vaspitanja u ovoj zemlji. Na kraju, kako da je zaštitite od svih izazova, preko medijskih servisa, šta se plasira na medijima, šta može da čuje u društvu, u školi. Droga je na svakom koraku. Nameću, pazite, nameću homoseksualnu ideologiju i maloj deci. Porodice naše, kako mislite da zaštitimo? Gde će deca da rade sutra? Šta je ostalo? Evo imamo Capital Park sa 400 radnih mesta i veliku investiciju u Rakovici. Šta je ostalo od industrijske zone Rakovice? Gde su one fabrike? Jedino što ima od industrijske zone, to su ovaj iski, ovaj drugi koji prerađuju ovaj otpad. Hemijski otpad koji je izuzetno opasan i štetan za čovjekovu okolinu i predstavlja opasnost za zdravlje građana Rakovice. To jedino imamo danas u Rakovici. E,
Kad to stavite, znači birate bukvalno između života vaše porodice i propasti. I tu više nisu bitne ni dveri, ni kakva je naša politička forma organizovanja, već jednostavno borba za opstanak i naroda i sopstvenih porodica. E to ako vam je jasno, odlično. Ako vam nije jasno, bojim se da onda ne može nikako drugačije, ako već sve sami vidite i sve sami čujete, nikad vam neće biti jasno. A meni trebaju oni kojima je jasno. E sad, ako je nekome jasno, neće ništa dolaziti po tom pitanju, da ovo ima ozbiljan problem kojim ja ne mogu da pomogu. Ali ako hoćemo nešto da radimo, ajmo da idemo bud. Ja ću da idem do kraja. Ja sam zarekao se, znači idemo da srušimo i Aleksandra Vučića, i sistem koji stvara Aleksandra Vučića, i sve one koji stoje iza takvih Aleksandra Vučića. Da li ćete vidjeti sa mnom? Karakovica bude najjači udarac koji će dobiti posred nosa i Miličko i Aleksandar Vučić. Na sljedećem mi godinu. Hvala vam svima.